Selam aleyk, ja sam Šadi. Ja sam Zafir. Zafer? Zafir. Zafir. Jeste, jeste. Prezme? Riđal. Riđal? Da, da. Sa L na kraju? Riđal, jeste. Riđal, neobično. Neobično. Imaš u Palać, imaš u Palać, imaš u Kako ste? Dobro, kako ste vi, Šadi? E, o, šta se radi? Evo. Svašta pomalo. Svega pomalo? Jeste. Jeste, kakve pripreme to za danas? Pa ima na njih, svašta nešto. Pa pretpostavljam. Ampak celo jagode sada trebam da sređavam. Joj, da sam ja to malo obišao, ovdje da se vidi to kako se to radi. Možete, ali odmo, jer hoćemo mi neko dići. Pa gdje su te maline? Ovdje bi možda jedno 100, 200. 300 metara. Evo, sa njim snimim malo 15-20 minuta i za vama. Eto, prvo sa komšijom to. Eto. Treba pa ićemo. Super. Ajde, ovdje. Nije. Nema nije danas. Vi i Dijana svaka čast. Hvala. Vaša televizija non stop se gleda ovdje u ovom dijelu. Hvala, hvala. Nama je cilj, idem u sve dijelove, ali ne može se sve stići tek tako. Pa. A, išao si ti tamo on zeto, Halil Džinč. Eto. E, je svijet ma. Gore u Jastrebac Hajdaru. Jesam, jesam. Jes. I preko puta u Orčevićima sam bio kod Mujage. Otićem, eto čim vi završite sa Zafirom, s komisijom. A Zafire, a ja sam danas gdje? U mjestove Ravne. Mjesto Ravne? Da. Eto, vidite koliko sam puta bio u ovom komšiluka, nisam ovdje snimio ništa. Mjesna zajednica u Željezno polje. Evo, ako Bog da danas da snimamo. Danas, hajde Bog. Može, može. Šta se radi inače? Ma, šta da se radi, nema se fajlje žalca. Teško je, ali? A, teško mi je, malo samo bolio, nije malo puno. Zadnji 5 godina. Neću lagat, čuo sam. Kako bi ti rekao, teško je malo. Teško je meni pričati. Ja. Ajde, kad dođem u kuću, malo ćemo. Malo ćemo, nije problem. To je to, to je taj moj ulaz. Ne bi ovdje mogu nič lahko. Da, ne, ovdje ne mogu nikako. Na teori. Ovdje, naša ova plava buba. Eno, gospođa, ne ulazi. U kuću ćemo do koza moji. Pa možemo mi, ljepše je napolje. Kako ste? Pa ovi ćemo i u kuću. Šadi. Alma. Drago mi je. Alma i Zafir. Jeste. Jeste. Ono zbog čega sam došao odmah da kažem na početku. Najviše zbog liječenja. Najviše zbog Zafirovog liječenja. Ali iskreno... Skivlo mi, skičuo malo... Ali ima razloga, jel' za to? Ma ima, ne mislim to. Jer ako sam dobro razumio, vaša životna priča je takva. Jeste. Da nam je, nažalost, Zafir obolio. A Naomi je sve, kaže, muški i ženski jes, posle. Ja sve radim, muški više... Sve radimo, ne. Više muški nek ženski posle. Boga mi drvajci, sve živo. Nije nam ništa mrsko, ja radim ono što mogu. A evo dok smo napolju, da, šta ste, gdje sam, evo zateko ja, radi. Evo ovdje. Radi se. Pa ustala ja pola šest. Ma mi rano uvijek ustanim, imaju skoda, dobro ustali. Ima sve. Radi se sad ono što se more, mislim, ograničeno mi je rad. Nemrem rukom, teško rukom, mogu lijevom. Jel nikako ili? Ma znaš kako, 30%, ono baci sve. Ja. Što uradi u hitnu za glavi? Odmah u hitnu za glavi. Strogo mi je rečeno, ne smiješ ništa. Ozbiljno. Progled srce, vrata, kičma, sad su prodošli još u glijemi. Nešto mi nije u redu s jetrom, za toga sam više izbavio. Ne znam još šta je 18. maja, trebam otići. Da mi se na kontrole, jel? Da mi se nalazu čita šta je. Šta je? Ja radim. Mašala. Vidi glava, mašala. Mada više vola kravu da njega smaknim, teško, nemam ko čuva, on ne može dobiti udisanje neku, teško, nema kisika dovoljno. Dotok, protok. Ma, ne imam pojma. Kako bi treku u mene za program sa srčama angina pectoris. Sad taj srčani mišić je puno oštećen i jel dođe do trećenja, ne može. Jesu šta doktori govorili, do čega, kako ne, je došlo do toga, šta je? Najviše radi odvratni kišme dolazi. Ovdje me ovako rećemo, pošlije bol, dobiješ ovdje u vratu, ja. I onda pod rebra i onda ti gubiš kisik, ne možeš. Evo rećemo ovo... Sve povezano, znači. Pa ima neka vena, ide od srca prema mozgu, tako su mi rekli, ne bi smio ovo. A što je? Ne smijem ura. Nitroglicerin, ja. Ja. Jel nemam zraka, samo učinim jednom, dva, pa ako pomogne nikom ništa. Može. Desi se da ne pomogne, jel?
Ne, većinu slušaj, kako ti rekao, može me danas uhvatiti jednom, a može zamjesiti jednom. Sve zavisi moje opterećenje. Da, da, da. Ako se ja puno opteretim, rećemo, znam radit čitav dan sve u redu. Ali je najveće to boluje, najveće je problem. I na vašoj almi je sad ma, dosta toga. Ma, i sad ja, u mene nema laganja. Ja govorim pošteno, iskreno, radim ja što mogu. I ne bi smio ovo što radim, ne bi smio raditi. Ja sam 200 kila kompira posijala sama, 7 kila luka, sve ja to moram kopati, žito i gras, sve. Ja, hvala Bogu, mi živimo, nama se tiče vamo, ništa ne treba. Jeste sami? Imam ja sina, u školu 9 godina, imam čerku, udato i unuče ima. Ozbiljno. Boga. Da, oni su tešni, udati. U tešnji. Jeste. Ona je udata u tešnji, da, da, da. A sin je u školu otišao, jutro u skola 7. 9-godišnja ili 9 godina? Ja, 9 godina. A 9 mu je godina? Aha, mislim se kao 9, a treći je razred. Treći je razred, da, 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 da. Razumio sam, rekao da je 9. razred. Ovdje sam malo posijala onako uskuća tamo, imam njivu. Imao njivu, njivu to sijemo. Da. Pa ako rodi budan, ja to prodam, znaš. Borim se svako jarove, ne. Sad i ovdje rećemo ovako, ovdje, mislim, doktor ne zna. Ovdje toliki bol dobijem, to ne možeš toliko gisati, ovdje znači. Ja tu doktor govori kad tu nisam čuo nikad. I radio sam taj krvne sudove vena uz ruku u redu. Ozbiljno? Uredno, što tiče toga. Radio sam neki dan ove, kako bi ti objasnio, boli su iglu. Upiste ovako ovdje, ovdje u rame, dole u nogu, nema neke funkcije. Da testiraju nešto, jel ne? Ja, sad sutra moram torniti dole u žepče, doktorici, pa ona najvatnije neke dalje upute. Kuć, šta ne znam, bez ništa. Vidim ja po papiru da nema funkcija, dobro funkcije nemaju lijeve strane. Mislim, ja imam ruku, normalno radim. A prilikom, rećemo, nešto digni povuć, ne može. Odmah je bol. Kad dođe bol? Ne može, vrat na kičma tako. A opet sa kičmom problem, znači? Sve je kičma, većinu je kičma, ono srce ne može nikak popraviti. To je bilo, bilo je. Taj srčani mišić je puno oštećen. Rećemo, vamo se tiče zdravlja, ja sam, razumijem, samo eto ruka. Jednostavno ne mogu rukom vratiti. To mi je najveći problem. Ovo je vaše gdje se nalazimo. Jes, jesmo. Sad. I ovaj objekt i ovo... Ovo kuća nije naša nije, čitava. Kuća je... Podijelile se ono između moje sebe. Moje sprata dole ostalo bratu i sestri. Da. A moje sprata. E, su oni tu s vama ili nisu? Nisu. Jedan živi u Nenoli. Jedna u Begu vanu. Mislim, to je tako, u mene otac Rahmetli rekao da to bude nije ono... A ovo je roteljska kuća, znači. Da, da, roteljska. Ja se držim toga, rekao im je to je njihovo, ne bi to... Ne bi to nikad osporio bratu i sestri, ako je rekao otac, to je njihovo, neki njihovo. Da, razumijem se. A sprat je moj. Nije u papiru. Pa shvatio sam što ste rekazali. Sve je još na oču, a kad bude papir, ona je tek moja, ovako nije niči. Kako dugo? Hoćemo mi unutra, hoće, da. Hoće. Sad stavim radim to što more. Nemare. Ne bi smio mnogi stvari dati. Ali evo ovdje, pokušavam nešto. Muna za 5 godina, naj mi gore ovo sad zadnja 2 mjeseca. Pojavim se ti neki problemi sjetljeni. A ne znam šta je, 18. maja. Sada pa dana. Tek ti me čita šta je, ne znam. Daj Bože, ne bude nešto najgori. Nema povijem, ne znam. Daj Bože, ništa, ja ću poslije vas. Ajde, budi. Vi mene možete povesti. Slobodno. Ajde, budi. Ne molaš mi zubak. Čekam, kako to? Nisam vam ni krećela. Kako to? Ajde. Ne, imam kat. Ko će zamjer, šta ne zamjer, ja nemam kat. Može. Hoću. Alma, Zafire, hvala vam evo što ste me primili u svoj dom. Uspjeli smo evo malo nešto popričati napolju i dotaknuti se ove bolne teme, yeah, kako sam razumio. Yeah. Pogotovo za... Ti mene ispravi, ako pogriješim tebi slovo, Zafer, ispravljaj me, molim. Samo ja njega ko može. Nema mog imena. Neobično je... Zafer ima, u mene tako Zafer. Zafer, tako. Ja sam evo... Pa, možda sam je par puta već rekao Zafir, pa ono sam se dođe, Bože moj, griješi se, nemojte mi zamjeriti. Ništa. Nije to griješka nikada. Koliko godina imaš? 51. 51? 71. godište. A mlad si ti čovjek? A, mlad, šta ćeš? 5 godina mi se borimo s ovom bolestom, ali nikad nikog nismo zatražili, ništa. Ima naroda dobru, neću reći, pita, treba, ali ti...
Nek mi on ne treba, imam stid me. Vjerujem da si naučila sam raditi, pa, da živimo posla svoga. Nemojte mi zamjeriti, znači na prvi pogled kad čovjek dođe i kad vas evo poznaje sve, znači ne izgledate kao ljudi kojima treba pomoć, ovako ću yes, reći. Ja. Znači, ja imam sve čitak, ali vi svi sam šari sve. Brinuli ste se za neke stvari, yes, borite se. Svoju djecu sam ostvarila, nisam imala finđana, vjeruj, ja sam od finđana krenula pa nadalje. Sve pod njenicama, ovako, idi kopa, jagode beri, maline, nije mrsko ništa. Koliko ste dugo zajedno? 21 godinu sam. Džemka je udata, znači dugo. Jesti, i unuče imam da, i... Da, mladi ste djedinira, ovako ću reći. Znaš šta je sad islovio posao, radio sam ušao 20 godina kao motorku, nije to puno od posla, to ljudi viču od posla, to nije tačno da čovjek strada od posla, ma mislim da, da oboli. To težak to... posao. Prije ćeš o bol tolerajući. Ja sam snimio, dosta starijih, evo ako ćemo reći, dosta stari, i dosta su stariji od tebe, a i dosta njih sam snimio koji imaju po 20, 30, 40 godina više od tebe, koji su u šumariji zaradili penziju, po čitav radni vijek i nisu obolili, nisu stradili. Sluša, ja sam radio, ja sam došao kući s posla, mislim nije to bio posao, rećemo državni, to je privatno. Da. Radiš 6-7 mjeseci u sezoni, 5, zavisno od vremena. I došao kući, odim gore kod jednog prijatelja, pomogu ja nešto raditi oko neke mašini, osjeti bol. Hajde dan, dva, bol u ruci, u ramenu, dan, dva, i sa mene počne bandažiti. Kao reuma, kao... Ja, poput toga, ja u žepče uhitnu, ta vamo, gor, dol. Kao ovaj doktor imaš zapre, nešto problema sa srcem, nije nešto u redu, radi ergometriju. Ja u polikliniku sunce odmah ergometriju, kako ja na stolu ležim, da uradim u trako, ergo test. Doktor se zove hitnu, mene hitna i pravu u bolnicu. Pod aparate oni šli. Pod aparate, pod klinike sunce. I gore sam bio na aparatu, vera vorat, 7-8 dana. I otalo Sarajevo. Stalo srce, evo što je? Nije stalo. Nije. Nego, nije nešto jasno ja bilo. Ja nešto ne znam. Oni su mene uputili u Sarajevo, kad su mi gore uradili neku konografiju, navodno su bene bilo puno zaštopane. Ali mene je prije toga nešto ću ja krenut za žepče, mene u Topčić polju počelo tušiti. Prema žepčan talac. Kao udar neki dobio već. Da. Tada sam ja samo uspio, kako ti rekao, otvori prozor. Ja sam dobio zraka. Da nisam uspio otvori prozor, ne znam šta bilo. Jer ja sam malte ne smanio ne brzim. Malte ne stanim. Vozio si, jel? Vozio sam auto, jo. Ajde ja tu preskočim i vam u Sarajevo, uradim ikonografiju. Kao ovaj doktor, konografija nije ni dobra, nije ni loša, znači u nekom stabilnosti. I gore sam prinoćio novoj dvi, ponu me vratio u Zenicu, i Zenici je kući i danas danije problemi. Isti problemi, trošim tableta, nema šta ne trošim, kupujem, ali držim se strogo. Posle toga sam bio još jedan najmanje 7 puta u bolnici. Ozbiljno. 3 dana, heptu, 5 dana. Odradim ergometriju, ona ergotest uredan. A vamo dođe najveće probleme, dođe 5 doktora ko mene. Odmah daj, vamo, daj aparat, da vidiš šta je, nije u redu. Porodično nemate vi tih problema? Imam majka, ona isto dobila kao neki srčani, bila i odlučena je u Sarajevo, ugrađeno je onaj placemaker, među prvima placemakerima. Ma i živjela je mora sanje, 7-8 godina imala. Mislim, tog aparata garantija 10 godina. Posle 10 godina ne garantija niko ništa. Da. Mislim, to znači, zašla vuku na metri materi u Sarajevo. Potom nekada, znači... Ali meni je doktor rekao, slušaj, Riđal, tebi spasa operacije nema. U tebe je prognica jednom venom koja tiri od srca prema mozgu. Glavna arterija. Glavna neka arterija. I sad recimo, kad ja počne bilo šta raditi, najvatnije ja tu akteriju diram, prilikom rada, rukom, ko, šta je dira, ne znam. Sam se tako rekao. I molim te, kare, i ovako ovdje rećemo uvjetnu, šta si radio za otvore, tako. Šta ti je čuno da ne smiješ tu? Ja upalim motorku i naravno da je metak, ba, tri, čovjek odim, zaradi sebi. Mislim, rekao sam, neću nikad uzeti. Od rada. Koliko mogu. Prije što se nadovežemo sad u nastavak, nego... Kako je vaše primanje? Imate neka primanja? Ima on boračkog... Ja imam boračkog 144 marke, imam 10 maraka, 12 dječjih doplatka.
ja ovdje primim. 150 svega. To je tiče redovno primanja. Da. A ovo mi sebi zaradimo. Sve zarađujem. To je razlog za, više zašto ti moraš zapet, zašto moraš. Ne, mi moramo. Pa bolilo te, bol padne na nju, padne, idu u hitnu, eto. Evo, bio sam, rećem, ovaj, kad sam došao iz bolnici, rečeno mi ne mereš raditi. Meni je rekao, evo, doktor, on ne smije rat, razumije. Bavio mi kozijećar, kaj probaj sa njima pomoć. A kako naš živjeti? Jel'i kako opstati, kako? Sad kažem, zaradimo ljeti, za zimu razvlačimo. Cijelu zimu, tako, da ne tražim ni od koga da ne ode na vrata, nasijem, ovo, prodam. Sad i kako bi ti rekao? Ja radi, prodam, borim narod, se sad. Slušaj, narod, kao žedno polja narod. Ja. Pomognu ispo, ono, ispo četka, su mi stvarno pomogli. Ja kad ono bio u bolnici. I sad ovako naletili prijatelja, treba šta go pita, nikad nisam rekao treba. Jest. Nikad u životu ne bi rekao treba. Nego mene to sti stvarno, sam naučila i ovo, da radim. I ovo ne bi, od apun ne probuli trnije noga, lice, usta, jezik utrnije, glava, i ko se ne pripuni. Ali vidi, vidi zašto to kažem, 51 godina je li tako? 51. 71. Svati, šta ću ti reći, veoma malo si samo stariji od mene. A nemoj sad zamjeriti ovo što ću ti kazati, ti izgledaš puno stariji. Jest. Teret, rad, posu. Radio sam puno. A to se i to dođe sa stresom, sa sretjenjem, sa meni je žao, evo, ovo ja sam govorim iskreno, nešto što ja, što ću nema reći, tu šta, jest, dosta mu je naroda sutra tu rekao. Kada ova priča bude objavljena, ja sam spreman tu kazati toj priči, znači mlad čovjek koji izgleda puno stariji. Nije to meni prvi rekao, dosta ljudi. Mi smo čitao živo na motiki, na trnokopu, na šuma. Ne izgledaš ovako zbog lijepog života. Znači, nije postoji posao koja ne izgleda. Znači, nije postoji posao. Ja nije bitno šta je, ja sam ti rad. Ja sam išla dva puta. Meni ako interes za rad 10 maraka, ja ću za rad toti 10 maraka za sad treba. Meni i danas dalim Njimarsko. Ali ne mogu. Znači, to što uradim, uradim masu. Shvatio sam na tebe. U suštini, nije da, znači, nije da me želiš, hoćeš, kada dođeš u situaciju. Jutri sam ošao, zove me momak čovjek. Zafra imam paletu da ne bi mogu doći porizat onim okolaka. Kada ako moreš, ako smiješ, ako ne smiješ, nemoj. Eto, uđu se, ošao porizu, čovjek dao 15 mala, kad ostao. Ja. Ali poslije da me neko bilo ko zovnu, ne na teoriji. Ma nema šansi. Znači, to je kao. Bolovi. Bolovi su. Pazi, mogu ja otići. A pitan kada će biti. Znači, mi ne znam stavi. Reći, ni nećemo. Ja ne znam reći svako, neću, to je problem. Ja mislim, ako ja sad tebi reknem sad, ja neću to tebi raditi, ja mislim da će tebi biti krivo. Ja. Navikli narod na nas. Bio. U suštini, onaj ko ne zna tvoju priču. Nego zna cijelo selo nas ovdje, da smo mi radnici, da se borimo. Ima ljudi koji me razumiju, nema šta. Čovjek koji ne zna bi se naljutio i razočarao, rekao bi kakav je ovo čovjek neća radija. Ali mi ne znamo odbiti. Ja sam išla dva puta radila ga na Skopiju, kako se rekli tu. Imam neku kilu na želucu, pa da od tereta sam je dobila, ne znam, nija neka otvorena kila. I stiće mi taj mišić, ne može mi hranu da dođe do jednjaka, bolovi da dođu, muke, problemi. Išla sam dole Marku kod Oboja, možda si iću džungla dole. Dobro. Dva puta sam i kod njega. Pomogu mi je, dao mi je terapije skupes, ja ju više ne mogu kupovati, odustala sam i ne pijem i evo i ovdje, sve ti mogu pokazati. Za sebe manje i više trpim, šutim. To je korpava za zafet. Ovo je sve njegov ovdje. To je zamir svesko. Ovo ovdje, više ovo jedna kutija 40 maraka što ja trebam pit, ali je ne pijem. Jednu sam popila, sad ovo za isto za želodac, ovo mi za nesvjesku. I ovi imam sprugle sa želbaču. To je vaše? Moje tu. Tvoje, ali ovako neš mi zamijeti, a... To je ježno, 100%. Ali ovi su mi pomagali, neću, za baranu hranu, znaš da mi može prekuhati, pomogu. Da provari, da. Jeste. I rekao mi je doktor da ne imati, samo operacija može. Mene straj, imam dijete malo, bojim se da neću ostati živa, pojedim plakat. Da, najviše čovjek što kaže boji za svoj djecu. Sam borim sam i njega od hrana napravi put, dobar i učenik i Kur'an ušu i uči. Evo doktor Amo Žepča rekao, Alma ovako, lijeti se koliko možeš, ali zadnji ti nož. To ti je zadnje, to dok je gol možeš trpiti ne možeš. Ali zna on, dođu mi bolovi da poludi. I u srce udare, i u glavu, i u sve.
To je se njoj djeci imao li 3 godine. Ja, štala smo ja i on pravi, nosila sam tu građu, tešku, siroku. I najlatiju tada je tu i dobila. I dizala sam, haj mene... Odali s puta, dolo sam ja. Borite se, znači, pazi, borite se. Borimo se, bori, neće ja reći da sam gladna žena, nisam. Da. Ne treba nam štiti. Sad sam imala prilike, evo. Bogan. Evo, kad smo se već dotakli, možemo da ovako i da vas on otvoreno pitan. Zafere, šta bi sada bilo... Koja vrsta pomoći bi sad bila najbolja za, evo, da krenem s tobom, od tebe, kod tebe i za tvoje ovo stanje? Šta je tačno potrebno da se još radi, je li to neka financijski? Je li to nešto veliko, puno? Koliko tačno? Ne znam šta je, sad ovaj nalaz što trebamo 18. Ja sam njega predao prije mjesec i pol dana, dva da mi ga učita. Da. Šta je u tom nalazu, ja ne znam. Još ne znaš? Ne znam, samo zna da je nešto u vezi jetri. To je koliko sam ja shvatio jednog papiri. Ja, to mi je rekla doktorica naravno, naša i u apoteki. Ali ono što te ja pitam, znači, šta ti je sljedeće činiti? Ja, ovo je od, koje su to, jetri. Koje su pare u pitanju? Ne, mislim, more biti 100 maraka, 500, more 10.000, ja ne znam. Evo, jetri je platio ja, 350, ima je račun. Ja, 350, dok je ošao 400. Nalaz. Gorivo nas, 350 nalaz. Onda ima... Snimak sam platio, ali ne znam šta još... Kičme, nije li kičma u redu, ima uputnice u bolnici, ima sve. Evo to mi hodamo, para i sila otišlo. Sila. Sve što god mi je narod pomogao, ja sam dao za to. I u auto ima ti nalaz, a gdje će ga sa upućiva dalje, ja ne znam. Ima more neki nalaz, sad i evo predlog. Šta da se radi, ali... Van područja zavoda. Ja za liječenje, ispitivanje van područja zavoda. Van područja zavoda. Ja to čitam milion puta, ali kuću. Nemam kuću. Vjerujem da ne znam. To da nije negdje da ide dalje, joj ne znam. Predlog, sad. A jeste li išli svom porodičnom ljekarku i da vam neko objasni ovo? Ne znam. Da vam dadne upute, da vam to, se pojasni. Taj sam ja nalaz vidio unazad 2 dana, 3. Taj nalaz, zato nikad nisam obraćao pažnju. Čite ovoga nalaza, što piše predlog. Ide tu. Šaljete iz Žepca, Sarani u Žepce, iz Žepca u Zenicu, iz Zenice u Sarajevo, jer se pošalje, idi. Išao sam čak iz Karice, u dole, kod Brčkog. Da. I on meni kaže, Riđa, došao si sad, probaj ti nešto napraviti, ali ja te dirat ne smijem. Kad je on to rekao, Beli on, ti znaš koji to. Da, što naš štima, ja, pravi on kis. Kare, nemoj, nisi za mene. Sad ti kare nešto malo, ali kare, ja te ne smijem dirati. Kad se ja njim sam papire pokazao. Da. Ja ne bi te jaka dirao, ne bi smijem. Ne, ćemo stvarno više izvati. Odje Marki u Doboj dolek, ta isto što radi, sam uzi ruku i nešto pricnu. Kare, momak, ne bi ti naplatio ni 50, ni 30 maraka, ja te dirati neću. Sami što mi uzeo ruku. Šta je on bilo, ja ne znam. On je pola glavi što je radio 250 platio. To kad se privatnim ide slobodno pri sve sigurno privatnik. Radio sam se u bolnicu za godinu dana. Evo, 2 mjeseca čeka da mi se učita nalaz. Da sam bodom uzeo 200 maraka, ošao da mi učita privatnik nalaz. Šta mi je? Ali nema. Nema. Dobro, shvatio sam. Financije jesu problem najveći. Moraš imati sad u džepu 200 maraka. Ne možeš krenuti na put bez... Da, nijaš kod kućeš. Da. Sad u Zenicu otidi, brate, treba 30 maraka gorio. Sreća što imam svoju kršnu garažu, nekako... Znaš, ovo sad je postao luksuz i to. Nema, to samo kad moraš upali, kad ne moraš, tako je. Da. Mene više su jedna vama imala šta ne imala, ja sam da li se boli. Kući, nama stvarno ne treba ništa, samo... Svoji ste na svome, lijepo vam je, moram priznati... Sad ti kao, ne znam koliko može trajati. Može trajati mjesec, godinu dana, dvije same. Mene najviše peče šta je s ovim nalazom. Da ti ja sad govorim bajke neke šta je u nalazu, ja ne znam. Da. Ja ne znam šta. Šta je s ovim nalazom, što mi treba ga učitati u ženci. On je očitan, samo što ga ja moram 18. git da mi reknu šta je. Ja taj nalaz ima predat. Meni je žao, ja ću reći ovako, ja stručan nisam, pomoć više od ovog ne mogu. Ono što sam i pitao, baš iz tog razloga, šta je vama ja ono, šta vam je najpotrebnije, iskreno i pošteno, da bi u slučaju ako bi neko vam mogao i želio pomoći, da se može konkretno, znači na neki način djelovati. Ja
Evo, samo to i što je mogu je da prenesem evo, vaše riječi, ovo što se desilo i što se dešava. Nijekako ću vam se boriti. Evo vi sad, mislim, ako hoćeš snimi, meni sve jedno. Ovo je moje unutra, mislim, to su sve normalni lekovi. A Lori ima neki, recimo, problema, kako bi ti rekao, to su mi skoro davali, prije možda jedno, ne znam, nije. Ja sam počeo pit, ja sam sam bacio. Ne da pijem. Ako popijem, ova je 1,80 maraka. Ne možemo. Ja kupim jednu, neću išli u crku, ne mogu, ja sam ne mogu i neću. Stvarno ne mogu, to už platu čovjek da ima, ne može izdržati. Ne mogu, to nije sa 150 maraka. To su dvije neke pumpice. Evo, nema pojma. Ja sam to za tri put to bez gop, vidi da je meni isto. Ili pio ne pio, to ću, šta ću pit. Vidim da mi se dešava isto. Znači, samo te daju truguti, a meni opet isto sve. Znači, jedno sam neću da im pijem, neću da im trošim svoj. A konkretnog odgovora šta je tačno, nema? Vratna kišma je najveći u pitanju. Ali u pitanju, kao što sad kaže sam, ma u pitanju. Ma ja ne znam, još ništa. Nešto što još nije ti nikad, još zvančno potvrđeno. Ovdje ležim na srcu, odvuku me, rećem ovdje mu hitnu žepče, kare, riđal, jed s autom jesam, hajde nema hitni ovdje, idi s autom da te vuče, rećemo koji sam u Durim, u Zemcu, gore galam je, kao šta je. U tebe kad prolješ vratnu kišmu, ono sa srcom što je bilo, bilo je, to ne može niko popraviti. Pa daj više ide mi reći od čega u mene dolazi. Kad od vratni kišmi, pa što me šalju ovdje? Na srce. Da vidim šta je, kada od tog se kreći. Evo, to je taj problem što u mene srčani mišić ne može funkcionisati normalno. Znači on rećemo, kako bi ti rekao ja, kad izmeri pritisak sebi, zna da ovdje je 35, a ova je normalna 130. I onda napuš skoči na 90, gruku 15 minuta. Ima neki tableta, recimo kad jak tri prisa skoči, ja to popijem tabletu jednu. Ne mogu da shvatim ni doktore, samo vucaju tamo, vamo. Umreš sada, vidiš u kolima koliko ima papira. Pa vjerujem ti. To je lako da vjerujem ti. Uvijek i gdje go idim. Idim u Žepče, idem u Gostavnicu u kolima. Ne varim uopšte iz kola. To su nalazi friški, ti. To su nalazi novi. Oni stari nalazi, pošto ih ne smijem bacit. Dođem u Zemcu kad djeci stari nalazi. Unazad 5 godina, evo. Samo otvorim, metni prijedim onaj paket i tražiš sebi šta ti treba. To je to. Ništa, Zafre, Alma. Hvala vam. Hvala i vama što ste došli. Razgovorim u gostoprinjstvu. Hvala ti što došlo. Nemojte mi šta zamijeniti. Ja, šta? Evo ja ću vaš priču da prenesem dalje. Ima, jest, al. Nije mi zgodno šadi. Nije. Nisam kako bi ti rekao, nisam navikao na to. Nije ja ni ona. I niste bili u ovoj situaciji? Baš ova zadnja dva mjeseca, brini me samo tu. Pričao sam ti, taj nalaz, šta je? Da. Jedni viču ovo za Afri, jedni viču ono, možeš mi pričati vazan dok mi ne rekne ona u Zemci. Možeš pričati vazan. Ja sam vjerujem ona u Zemci kad rekne, to je i gotovo. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.